slobodno me rani, kaže Edita, a ti slobodno je rani ako smeš. Da, rani će post traje i dalje. Da, ali druže, Edita izgleda bre onako jako. Bre. Kako ne, Editica je najjača na svetu. Si vidio kad se, onaj klip kad se tukla sa, kako se zove na sestra? V. Gdje, da li moguće mi mozak stava? Ne znam, Cindy, Sandy, da, Sandy. Tako nešto, da, jeste. Bendy. Ove, njih dve kad se potukle, boga mi, Edita, ona izdominirala jako. Da, malo bi se uplašio, Editica. Tako je, e, ali nećemo nikoga da ranimo, ali ćemo da hranimo. Hranit ćemo vas naredna dva sata. Dobrim smehom i dobrom pričom, ljudi, imamo temu koja će vas sigurno zakucati na Hit FM naredna dva sata. Mozart, Pap i Enes, tu sa vama, vreme da počnemo. Slušate Antidepresiv na Hit FM radiju. I to svaku petka od 4 do 6. Fali nam gospodin Laza danas. Pa sad koliko nam fali. Da, šalim se. Tako kaže, da. Sluša nas Laza. Laza je stvarno mnogo, mnogo bolestan, uz to si razboleo. Osjeća se da nam fali, dakle samo ja smrdim danas u emisiji. Tako je, pošto Laza ima stomačne probleme, pa smrdi u sobstvenom WC-u, poslali smo ga kući. Ne smrdi ovde. Da. Gde si, Enes, šta radiš? Mi smo, tačnije vi ste, bez mene, prošle nedelje, pričali ste o tome šta je to što ženama sve smeta kod muškaraca. Kako je prošla emisija? Kako su prošli primeri? Pa, šta ste zaključili? Prošlo je dobro, zaključili smo da im sve smeta. Javila se jedna gospođa, to možete nađete na TikToku, hitfm.rs, samo ukucajte. Javila se gospođa jedna koja je rekla da smetao mi što smo glupi. Glupi? Da. Aha, dobro. I onda je posle rekla da ona je 26 godina u braku i da zna mnogo o muškarcima. Aha. Ja sam rekao, kako mnogo muškarcima, s jednim muškarcem, kaže, pa nisam, samo s jednim. Da, i onda smo zaključili da je glupi njen muž, malo. Da. U suštini bilo je zanimljivo, Da, i sad smo to nekako hteli da napravimo spisak šta sve to treba da znamo da bi imali normalan odnos, jedan funkcionalni odnos, onako, među, ne znam, partnerima, to, da li ste u vezi ili braku, potpuno nebitno, ali da bi to bilo onako kako treba, moramo da nas dobrnemo. Ma mi ćemo da tračarimo malo, mi ćemo da govorimo ženu, u suštini sada kako smo govarali muškarci i pričali šta to sve smeta ženama kod nas. Današnja tema, naravno na dva sata, je o tome šta muškarcima smeta kod žena. Boga mi ima dosta, ja mislim da bi čak i Edita, malo pre smo spomenuli, i njoj bi našli da je nešto smeta. Kako ne, kako ne. Sve nam nešto smeta, mislim, kao mi smo pozvonili, ne, ništa mi ne smeta, sve može, ali posle nekog vremena, druže, otkriva se mic po mic. Kako ne, znaš ti ono kao sad kad krenu da pričaju, sedi sad neki par, muž, žena, i kao, e, kako vam je u braku, šta, na primjer, kao, je se svađate. Uvek žena krene da priča. A naravno svađamo jer on je to ili to. Da, nekako mi, ono, muškarci uvek zarad mira u kući malo ćutimo, malo se stišamo, aj kao nema veze, bla bla bla. E, ali danas je ovo idealna prilika da vidimo šta je to što vi zamerate svojim ženama. To nam smeta. Ali znaš u kom smislu, oko čega se najčešće posveđate? Šta ono uradi pa tebe, brate, ono, iz takta te izvede? Šta vas to nervira kod žena? Telefon na koji zovete i dajete svoje primere je 011 308 7 6 4 6, možete pišiti na Viber, isti je broj, samo 069 308 7 6 4 6. Hoćemo, imamo nekog na vezi, imamo, da nismo rekli broj, a neko je već pozvao. Dakle, ko otvara današnji Mozart Antidepresiv, šta je to što vam smeta kod žena? Halo, ko je? Halo, čao. O, i dama će da otvori današnju emisiju. Sad kad uzmu veze i ne možemo dobiju nije muškarac. Sad će žene, da, sve da zovu, da muškarci ne mogu dobiju vezu. Kako se zoveš? Megi. A gde si, bre, Megi? O, Megi je lagana. Da, gde si, Megi, šta radiš? Evo, vraćam se kući s posla, pa slušam, ali je bez veze što sam ja vas slušala na TV-u, pa sad ponovo slušam. Nema veze, sad će biti drugi primjer i druga priča, da. Megi, šta je to što misliš da muškarcima najviše smeta kod žena? Šta su tebi muškarci zamerali? Ali bude iskrena. A ne, ne, pa bit ću iskrena, ali ja nisam... Znači, ja kažem, nisam kao ostale žene. Dobro, ja ti to verujem. Ali evo tebi kao nekoj drugačiji ženi, što ste zamerali? Pa mislim da, nije, sad pričam onako generalno, muškarcima stvarno smeta kad im žene onako previše zvocaju. Aha, dobro, šta ste izvocala? Kad im previše priča, ne, nisam ja, nego generalno. Zato ja kažem, ja nisam klasična žena. Dobro, dobro, a šta ovo recimo, aha, kaži. I onda muškarci to kao, dobro, prestaj više da pričaš, pa me smaraš, pa mi zvoćaš zbog ovoga, zbog onoga. Mi samo nemamo nikad razumevanja za vas i srpljenja. E, misliš da žene zapravo nemaju razumevanja za muškarce? Mislim. Pa ponekad.
Aha, nije to, nije to loša teorija. Hvala ti, Megi, mnogo što si stala u odbranu muškaraca, mi smo to tako razumeli. Hvala, Megi. Ajde, ako sediš nečega, javi se. Hvala ti mnogo, 011-3087-646. Dakle, šta je to kod vam, što vama, recimo, ono, momci, kod devojke ili žene, kod nje onako smeta da vas instant u sekundi iznervira? 011-3087-646. Halo, halo, halo. Halo, Denisov. Gde si, Denise, šta radiš? Evo, slušam vas i uživam, super. Do, ste mi. To, reci mi, šta tebi smeta kod žena, devojaka? Meni smeta kod devojaka, onako kad puno pričaju, gunđaju i melju, i smeta mi iskreno kad one samo hoće da su prve, da su one u pravu, kad su zoglave, yes. Kad su ovako malo bezobrazne, malo iritantne i tako. Denis, izreže to! Daj neki primjer, Denise. Pa, na primjer, kad one u smislu kad su bezobrazne, kad samo nešto one hoće, traže da im se kupi i tako, kad nešto naručuju po želji i tako. A, ako ne bude po njihovom, šta onda bude? Pa, boga mi, nije baš dobro, svašta nešto. Nije, neće dobro se provede, što je to? Hvala ti, Denise. Hvala, Denise, hvala. Hvala i vam. Ajde, vaši, čao, čao. Kako je Denisu dobro, da, sam se ne nasmeje. Denise je legendica jedna, ali upravo je, žene mnogo više pričaju, mene to stvarno iritira. Da. Dokazano, znači, ne, pazi, bukvalno su ljudi napravili istraživanje o tome. Naučnici su stali i brojali ko više priča, tri puta više izgovore reči žene. Pa kako ne? Dnevno. Pa znaš ti, vidiš kako, silja. Da, šta je nama, evo recimo nama Srbima u Srbiji, šta je nama srpski jezik? Maternji jezik, je li tako? Jest. I svaka zemlja ima svoj maternji jezik. Jest. Znaš zašto se to zove maternji jezik? Ne znam. Zato što u kući tata ne može doći do riječi, razumiješ? I onda je to maternji jezik. Jeste, da. Tako da vrlo prosto i vrlo jasno. Taternji ne postoji taternji. Isto, da. Taternji jezik je čutanje, da. I klimanje glavom, kao sve u redu. 011-3087-646. Halo, ko je? Dobar dan, Ognjen je kraj telefona. Ognjene, legendu, samo stiše radio, slušaj nas u slušalici, molim te da ne odzvanjamo. Enes i pap, ovde pričamo o tome šta nas nervira kod žene, izvoli. Veliki pozdrav za vas. Prvo, ja se javljam iz Bačke Palanke. Dobro. Putujem upravo sa ženom. Danas me zove. Kaže, eto, završila sam neki pregled, hoćeš izaći s posla da dođeš, da me odvezeš kući. Pa ne mogu, reko, da izlazim. E, to je zameram što ona meni uvek kaže, pa na početku veze si uvek mogao. Da. Jeste. Znači, uvek. A i to je malo... Sad si mogao na početku, sad ništa ne možeš, sad ne možeš da izađeš sa posla, uvek si mogao da izađeš i tako. A gledaj ovako, majstore, šta je sad tu bezobrazno? Kada bi mi njih zamolili, kao ajde dođi pa mene da me odvezeš da ne idem sam kući, rekla bi, ti si nesposobna jedna budala, snađi se, uzmi taksi, idi basom, nemoj, znači, a meni treba muškarac koji je stabilnost, koji će da me vozi, da me gleda kao ženu, tako je, bravo, da ženu, čisto. Pritom je moj posao udaljen od nje na 6 km, a ona do kući ima 400 metara. Eto, je, vidiš. Eto, ba to daj, moje. Daj da se odbrani, daj nam je na telefon. Jel tu žena? Daj. Tu sam, halo. Zašto radiš to čoveku, kako se zoveš? Mirjana, zašto radiš to čoveku, zašto nam to radite sve žene? Pa zato što se mi žene hranimo pažnjom i nama je pažnja najbitnija. A čekaj, vi mislite da mi ne volimo pažnju? Ko je rekao da muškarci ne vole pažnju? Ko je to slagao, brate? Reci, ne, realno. Reci, ali kao, mi žene volimo, a mi ne volimo. Mi volimo kad nas šikanirate. Jeste. Nas to naloži. Jeste. Kad nas kulirate. Da. Dobro, ništa, hvala Mirjana. Šta je, nemamo reći više, Mirjana, jel? Izgleda da žene ne pričaju baš toliko. Ne, deca mi se nešto da... Znam, deca, jeste, jasno. Mirjana, mati se na decu, kao. Da. Čuvaj tu decu i čuvaj tog muža i čuvaj sebe, važi? Da, čula, evo. Ajde, hvala, ajde, uživajte, volite se, važi? Hvala puno, veliki ajde, pozdrav. Ćao, ćao. Ej, pre nego što uključimo sledećeg slušalca, 011-3087-646, mi imamo specijalnog gosta voditelja danas u studiju. Njega znate iz onih čuvenih klipova koji su bili ekstremno viralni na internetu i samo ću vam reći koga će to Milanče danas da posavetuje, šta je to što muškarcima smeta kod žena, naš kolega Milanče, gde si, Milanče? Dobar dan, gospodo. Da. Mi smo rekli da se ovde satiremo od posla i onda on došao da radi. Tako je. Da, baš od posla. Koga će to Milanče danas da savjetuje?
Pa i žene i muškarci, ako može. Milanč inače nije vojitelj kod nas na radiju, je li tako? Ovaj, pa nije ovde na Hit FM-u. Na Hitu, ali smo te zato ovde povukli malo i na Hit, da i ovih ljudi malo onako nešto im kažeš. Nismo mnogo da završimo u rečenicu. Da, Milanče, šta tebe nervira kod žena, ovako realno, ajde. Jel imamo, koliko imamo? 3-4 sata? 2 sata. Imamo. Daj brzo, ozbiljno, šta je prvo što ti pade na pamet? Znaš ono kao, si gladan, šta ćeš da pojedeš, to i ti ko žovemo pastu, pljeskavicu. Pa, ja ne znam šta bi. Aha, u početku sve jedno. Tako je. I onda ti naručiš, ona na kraju neće. Naravno. Posle 45 minuta. Naravno. I ti onda naručiš sebi, tu je pomfrit. Taj pomfrit. Da. Kad mi uzme. Jeste. Kao da me uvela. Šta ja pričam? Ne diraj mi san i klop. Šta ja pričam? I onda moram sve da dam. Moram sve da dam. Takve igrice i to je to. Nemoj da jedeš iz mog tanjira. Ja sam 100 puta rekao, ajmo na večeru. Ja ću ti naručim ceo meni. Ja ću da platim. Nije problem. Nemoj da jedeš iz mog tanjira. I nemoj da se foliraš kad odemo na večeru. Ti naručiš kapreze salatu. Daćete mi to i malo zeleniša sa strane. I onda jedeš moje. Jel, znaš šta je zanimljivo? Malo preuključenje, ovaj gospodin sa ženom. Da. Da. Jedino šta znaju da uvek jedu, to je ovo što je rekao, da se nahrane time što nas nerviraju, dođi po mene. Tako je. Znaju, pažnja, ne, pažnja, pažnja. Tako je, vole da jedu našu džigericu. 011-3087-646, ajde čujemo vas, šta je to što muškarcima najviše smeta kod žena? Halo, ko je? Dobar dan. Dobar dan. Kako, Relja? Relja, odakle si? Iz Nove Pazove. Reci mi, šta te nervira kod žena? Paj sad ovo. Otišli smo na skijanje pre dve nedelje, znači mart meni. Dobro. Otišli smo na skijanje i treći dan završili skijanje, ručamo, pijemo pivo. Znaš šta me pita žena? Šta? A gdje ćemo na more? Druže, još razmišljam kako ću zimovanje da isplatim, bra. Vidi, vrate, otvoreni tri dana ski pasta još. Kad ga većemo na more. Vidiš, vrate. Ali to je, znaš zašto, ba to? Da se ne opustiš. Ja mislim da je to. Pa to, brate, pa ne, ti moraš non stop da budeš napet, znaš. Jer ona je tako sigurna da ne razmišljaš o drugoj, brate. Leto je, a u meni srcu hladno. Tako je. Ništa, ba to, srećno sa isplaćivanjem zimovanja. Ček, nisam odgovorio gdje ćeš na kraju za leto. Ideja odlučila da idete? Ne znam, još se dogovaramo šta je. Ali nisi razumeo zapravo papovu konstataciju. Ona tebe pita gdje ćete na letovanje, druže, na kraju ćete ići tamo gdje je ona rekla. Da. Pa naravno, ne znam što nas pitaju uopšte. Hvala ti mnogo što si se javio. Ali to mi je najjače kad te kao pita, znaš, kao Milanče, ti imaš... Pa to je doživotni test. Pa da, ili imaš ženu, devojku, šta imaš? Imam devojku, da. Imaš devojku. Čudno, mislim, kako izgledaš, ali... Dobro, da, ko bi rekao? Da vidiš njutek. Brata, ne. Da vidiš njutek. Da govoriš. Jel ikada nešto... Sad više nemam devojku. Da, popuno, od ovog trenutka nemaš šta. Šalim se, naravno. Da li je ikada išta u vašoj vezi kako si ti odlučio? A realno, brate? Svi znamo ovaj odgovor. Da, realno ne. Naravno da ne, sve je test. Kad ti iznerviraš, šalila sam se. Da, važiš za šalila. A šta bi bilo kad bi se mi... Ja baš pitam, a šta da ja tu uradim? Tako je. Dupe standarde, šta onda? Šta onda? Ali vidi, znaš kad ti dođe devojka i kaže, lupam sad, ne znam, evo, hoćeš ovu zelenu ili plavu? I ti kaže zelenu. A vidi plavu! A brate, što onda sama ne odlučiš? Što me pitaš? To je prividno da imamo neku moć. Da. Mi smo odlučili, stvari on odlučio. Tačno, živa istina. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo, Miloš ovde. Miloš, odakle? Iz Kragovica. Iz Kragovica. Miloše, šta te nervira kod žena? Je li ima ženu, devojku, šta? Ženu. Verenicu, švalerku, nešto. Koja? Ženu. To. Šta te nervira? Pa kad mi trebalo da kupimo džipa, pa mi kupili džipa, ja sad svaki dan moram siđi da parkiram. To mi je vrhunski. Znači, evo, moja majka, znači, dobila nešto Ćalet isto tako kola kao što je on. I ništa, ja ga ne vozim, no što je automatik, ja ne znam da vozim automatik. Pa kao što si, što... Da, ali čekaj, ona je tebi tražila džipa, ti kupiš džipa i na kraju ti moraš da sileš da ga parkiraš svaki put. Tako, vrh, ba to. Vrhunski. Vrh, ne znam šta ti kažem. Bolje to nego da udari aut. Da.
To je to. Ajde, živ bili. Ajde, pa to, ajde, uživaj, čao, čao. Ovo su dobri primjeri. Vrh, Milanče, jesi spreman za poziv, spreman za slušalca? Yes, yes. Ajde, čujemo koga će to Milanče danas da sluša. 011-308-7646. Halo, ko je, čao? Halo. Ćao. Ćao, čao, izvolite. Halo. Kako se zoveš? Ćao, Ana. E, a vidiš, ja kažem koga će to Milanče da sluša, javila se žensko odmah, brate. Ćao, Ana. Jesi iz aviona? Ćao. Duva, duva vete, nekako. E, nisam iz kola. El vam duva, el vam duva pozadi? Nešto se čuje baš. Sama sam u kolima. Ne, čuje se, ajde, stvarno lepo. Jasno. Ajde. Ana, ajmo, dakle, naše pitanje danas je šta je to što najčešće muškarcima smeta kod žena? Šta muškarcima smeta kod tebe? Kod mene, a mislim da je to i kod drugih žena, to što kad je nešto ženi, kad nešto nije okej, okay, kad pitaš šta ti je, nije mi ništa. Uvijek je to ništa. Da. Ali diže... Da, a imate samo ovaj bih se nadovezala na onog momka za letovanje, mislim da ona hoće da se osigura da budu do letovanja zajedno. Slatkice. Dobro, vidiš ti kako to namazano, brate. Hvala ti, Ana, što se nam ovo... Redak da ima logike. Da, aj, Ana, mi ne znamo to, mi smo glupanderi. Realno smo glupanderi, majke mi. E, Ana, samo ja moram te vratim na nešto. Dakle, šta je fora sa time... Sa time nije mi ništa. Suštinski, vi sve i verbalno i neverbalno koristite da nam dokažete da je nešto. Znači, ideš, besniš, ćutiš, sikćeš, lupaš, lomiš i tako dalje. Znači, faktički, ono, pitaj me šta mi je, ja te pitam šta mi je, ti kažeš ništa. Ko je poenta toga? A bude iskreno, molim te. Kod mene konkretno, evo, najiskrenije, kod mene konkretno ja ne znam šta mi je. Sve mi je, aha, a onda na kralju muškarac nadrlja. Znači, nije samo on kriv, nego su svi krivi. Ali, eto, prosto tako je. Ali na njemu su se... Uvijek on kriv i na njemu se koplja lome. Koplja lome, to sam ja hteo da kažem. Znaš šta sam ja mislio, ili ima i ono, moraš sad da se trudiš da saznaš šta mi je? Kod mene konkretno ne, ali mislim da kod većine žena tako. Ali jasno. Ne moraš se trudiš, samo moraš da pročitaš misle. Da ti razmišljaj, ne kao razmišljaj ti šta si ti uradio u posljednjih, ne znam, godinu dana sve, pa ću ti onda možda reći na kraju. U suštini, ti si mene nešto izervirao, upropastio si mi jutro, sad ću ja tebi da se uneredim u naredna tri dana, je li to? To je ono što se desilo 2. aprila 2010. godine. Jasno, e pa ja jasno. Sad razmišljam o tome. Jasno, to jasno. Divno, divan plan. Hvala vam, hvala na tome. Hvala na iskrenosti, Ana. Ništa, uvek. Ajde, ništa. Ajde, čao, hvala ti ništa. Ali kako ništa, kako nije problem. 011-308-7646. Ćao, čao. Ko je sa nama? Halo? Halo. Ćao, kako se zoveš? Silvija. Ćao Silvija. Šta muškarce nervira kod žena? Izvoli. Evo to, mog muža nervira to što sa koleginicama pijem kafu i on to zove tipični kokošinjac. Kokošinjac. Kako ogovaramo naše muževe, naravno, kako se žalimo. Ali želim javno da se izvinim ovom mužu ako ga nerviram u toku dana barem jedno 500 puta. A čekaj, stani, ti se nama gubiš nešto. Ajde drži telefon lepo, molim te. To i muž drži telefon ovako. Kao drži telefon, izvini mi se javno. Ajde još jednom ponovi, ali molim te drži lepo telefon pošto gubiš nam se. Vidi, opet te ne čujemo. Stani, me čujete sada? Sad je okej, ajde. Želim da se javno izvinim mužu zato što ga iznerviram 500 puta dnevno, a on je na pecanju sad i sigurno me iznervira, jer kad sam rekla da farbam, ja sam rekao okej, okay, ja odo, ćao. Pametan čovjek, brate. Evo, igraj se ti. Da. Nešto je zeznula. Jasno, 100%. Ovo je veliko. Znači, ja nikad u životu nisam čuo izvinio. Čim je on lepo rekao, igraj se sjajme, ja odo na pecanje. To je to. Hvala ti mnogo. Hvala na iskrenosti. Volim kad su oko i žene iskrene, što da ne? Ja u životu nisam čuo izvinio devojke. Evo, mene to nervira, recimo. Da, nikad nisam čuo izvinio. Ti Milanče? On je od oca kad mi prebijel. Ne, ovo je... Naježio sam se bukvalno. Ja ne znam šta da kažem. Realno da. 011-308-7646. Halo, ko je? E, samo utišajte radio, televizor, slušajte nas u slušalici, šta god. E, sad dok putuje zvuk. Dok stigne, pa se vi ponovo javite, moramo napraviti kratku pauzu. Milanče, ćeš da ostaneš ovde sa nama?
Naravno, uvek. Ostani malo da pričamo o tome šta je to što mi malo, brate, ono, tako dušu je da otvorimo, šta nam smeta kod žena, što nas nervirate, što vas nerviraju vaše žene, 011-3-087-646, ali pre toga, ja ne znam, ja sam i dalje, evo već koliko je prošlo od ovog izbora za pesmu Eurovizije, ja sam i dalje u tome. Čekaj, hoćeš mi Lančetu koji je svirao iza Breskvice bubanj da pustiš nešto drugo? Oj, bravo, ne, kakav ne, menjamo pesmu. Ljudi, ljudi. Ja sam hteo da pustim o pesmu koja je bila moj favorita, to je bila Konstrakta. Znam, sve znam. Ali sad ne, moramo da menjamo. Ne. Evo ja ne, da objasnim ljudima dok ne straži pesmu, dakle Milančo, naš kolega vojitelj, divan car, brat, je muzičar i svirao je, šta je ono, koji je ono instrument, ono bubanje, šta je ono? Pa da, to se zove goč ili tapan, to u folkloru znaju svi folkloraši. Goč, tapan. To je kao onaj ciganski bubanj. Romski, da. Ne, ne, dobro, pa ciganski bubanj, tako se generalno kaže, da nije tu uvreda, tako je. Pa neozbiljno, stvarno. Iza Breskvica. Isti kao taj, to je iza Breskvice, dobio sam poziv, da li možeš, mogu, naravno. Si Breskvicu, za Anđelu. Jasno. Imao sam najljepši pogled na... Na Breskvicu. Na PZE. Ljudi, slušajte me ovako. Dakle, vi imate priliku i da gledate Antidepresiv tako što ćete preko MTS kablovske naći Hit FM kanal, a ako ćete vidite samo Milančete, idite na YouTube, kucajte Breskvica Gnezdo Orlovo, onaj lik debeli iza što lupa u bubanj. To je Milanče! Ajmo da čujemo Breskvicu i Milančeta kako lupa u pozadini. E, kako je bila atmosfera to kad ste nastupali? Bilo super, a? Jo, sajem ludak. Sajem ludak. Je li bilo napeto? Ali zanimljivo je, napeto da. Bravo. Ajde čujemo kako ste zvučali. Breskvice i Gnezdo Orlovo. Najveći hitovi za celu Srbiju sada dolaze sa slikom na našoj radio televiziji. Izaberite jedan od naša dva MTS kanala, 190 ili 850, i budite u toku sa najnovijim dešavanjima i najvećim hitovima. E, prevaranti, to je ono što rekli Nataša Bekvalac i Sale Matić na Hit FM radiju, a u nastavku i dalje hitovi, 011-3-087-646, ponovo radi. I ne samo hitovi, nego i Enes, Milanče i Papsa vam. Tako je, da, u nastavku tog te dok reći. Dakle, umjesto Laze, danas nam je tu Milanče. Koga će to Milanče danas da obraduje svojim pozivom i svojim porukama? Znate šta mi je Laza poslao pre nego što je krenula emisija? Šta? Kaže, nemojte da budete previše dobri, da Enes ne shvati da možete i bez mene. Milanče ušao posle 3 minuta, druže. Ja pokušao malo bre, da se setim kako se čovek zove. Evo, to i zaboravili smo ga. Laki, namerno su ti pustili ovu pesmu Prevaranti malo pre. Ja, bukvalno. Dobro, Lazi će se vratiti sledeće nedelje, malo je bolestan, ima dijareju, tako da eksplozivno, pa ćemo da se ovaj vrati u emisiju. 011-3-087-646, ponovo pričamo sa vama o čemu? Pričamo o tome šta nas muškarci nervira kod žene ili ti devojaka, jer prošle nedelje smo malo zakačili nas, pričali smo obrnuto šta žene nervira kod muškaraca, sad idemo malo na žene. Opet smo im dali prednost. Ajmo, Milanče, izvoli, preuzmi nekoj na vezi. Ćao, ćao, koga će to Milanče da dobije na vezi? Ćao, evo opet jedna žena. What is your name, Kani? Milanče uzme vezu, uvijek je dama, jesi provalio? What is your name, Kani? Neću se da žene više pričaju, evo, potvrdila. Vaše ime je? Moje ime Jovana. Ćao, Jovana, šta to muškarci nervira kod žena? Dobro, pre nego što kažem, moram da kažem ko je potplatio ono Megi na početku da kaže da žene zvoce. Niko, zašto vi žene, kad god neka žena pohvali muškarca, vi mislite da je to plaćeno, da je bot, da je ne znam ja šta. Šta ima veze? Pa ne radim ja sve za pare. Tako je. Ne plaćam ja sve. Ne, majke, viš ti kako ste vi žene? Znači, čim neka žena hvali muškarca i stane na našu stranu, vidi kao ovako platili. To što je Enes dao njoj 100 euro, što znači da je platio? Tako je. Nije za to dao pare. Ajde mi da čujemo tebe, dakle šta je to što muškarcima smeta, evo na primjer kod tebe ili kod bilo koje druge žene? Mislim da pasivna agresija je definitivno ta, ona koju je ovaj devojka pre mene pomenula, dakle to kao reći, neću ti ništa reći, samo se ti moraš sam da shvatiš šta se dešava, moraš da mi titraš i onda muškarci ono polude u nekom trenutku kao pa čekaj bre, jesi rekla ti nije ništa, šta sad, otkud sad, tako da mislim da je to definitivno, ali morate imati u vidu da mi imamo hormona
više od vas u tom smislu divljaju, tako da mislim da i vi morate malo imati razumevanje. Apsolutno, zašto mi nemamo razumevanje? Ja sad nešto slušam tebe i razmišljam da je Hitler imao vaše metode šta radite, da on Hitler u timu imao ženu, pošto on bili sve muškarci, da ima u timu ženu koja će birati kako će se mučiti oni zatvorenici, čovjek bi dobio, brate, rat. Majke, ja sam živi, dalje, dalje bio bi živi, vladao bi, dalje sam. I rekao bi, nije mi ništa. Da, da. Šta ti je nije mi ništa? Eto, da mala pasivna agresivica, jel tako, kako si ti to rekla? Pa, malo. Prema malešu, naravno. Izvinite, sad radim. Evo, rekla sam izvini. Ko je rekao da nikad nije čuo? Ja nikad nisam čuo, izvini. Hvala ti. Hvala ti, nismo navikli da nas žene izvinjavaju. Hvala ti mnogo i hvala na iskrenosti. Aj, čao. 011-3087-646. Halo, ko je? Halo, ko je? Ovdje je Superman. Supermane? E, kako je na kriptonitu? Pa nije na kriptonitu, da ti ispravim, na kriptonu, ali kripton više ne postoji, pa ja letim malo po vašoj planeti. Bukvalno, ja sam... Tako je, i ovdje sam sratio u neki kafić, seo i čujem vas lepo i slušajte, jedno ste mi prekinuli vezu, nemoj da se više ponovi, to je to. Verovatno si bio naravno... jako fin, čim smo te prekinuli, da. Druže? Ne, niste mene prekinuli, nego bio je neki radio u pozadini, pa sam ja to denacifikovao i to je to. Dobro, puce, legno, žena... šta ti smeta kod žena? Pa slušaj, meni apsolutno ništa ne smeta kod žena ako su sa dugom kosom. Mogu da kažem zbog čega. Aj, zašto? Me baš zanima. Pa baš ovako, znači, uvijek u WC-u, razumeš, kad se tuširaš, ono, uvijek si ti kriv za neke dlake, razumeš? Jest. Ovako, kad žena ima dugu kosu, brate, ono, raspališ po njoj, izmeriš dlaku tvoju, njenu, čao, zdravo, doviđenja, i nisi ništa kriv, sve ona riba i tvoje njena. O tome se radi, toliko od mene, hvala da je. Čekaj, Supermanu, jel ima za dasku, ono, kad podignemo dasku i to? Naravno da sva pravila postoje koje se krše, jer pazi, da pravila ne postoje, mi ne bismo imali šta da kršimo. To je tačno. Tako da ja sam tu uvijek za kršenje svih pravila, tako da veliki pozdrav za Hit FM, veliki pozdrav za kafić Hobotica u Koceljevi i za najvećeg konobara i snuker igrača Flexu koji trenutno meni služi piće. Da li imaš nekoga da izreklamiraš pa da ti izbacimo fakturu, jel može? Ej, slušaj, nemoj da mi bacate fakturu, doći ću, daću vam pare na ruke bez PDV-a. Ne, radimo na crno, ljubite, vrat, hvala ti što se sve. Ajde, živio, čao. Pa sam htio kažem da pozdravim Supermana i Spidermana, kad je, ovaj, Batmana i Spidermana. Jasno. E, 011-3087-646, šta je to što muškarcima sve smeta kod žena, svojih, tuđih, potpuno nije bitno. Ćao, ko je sa nama? Ćao, Mile ovde. Ćao, Mile. Šta tebi smeta kod žena? Muževi. Vrh, bravo, kratko i jasno čovjek objasnio. Hvala ti. Motaj kablove. Da. Bukvalno, motaj kablove, idemo kući. E, hoćemo još malo na muziku. Ajmo, idemo na muziku. E, malo pre sam se ispoštovao, Milanče, ti kao neko ko je nastupao sa Breskvicom. E, sada ide moj favorit, jel može? Znamo šta je ovo. Novo. Sad će. Slušate Antidepresiv na Hit FM radiju. Kolonija 1001 ili kako oni kažu 1001 noć na Hit FM radiju. Danas pričamo šta to muškarci nervira kod žena, ne? E, čuješ papa koji je ovo jezik? Papi je opterećen trenutno Survivoru jer devojka mu je tamo, na Dominikani. I onda on prati Survivor da vidi kakvi su likovi tamo ili ima konkurenciju. I šta njega nervira u stvari kod toga? Ima likova kojima bi ja dao, ali je moja žena. Ovo nije baš pametno što si rekao ja. Ne da sam ljubomor, krenuo sam na dijetu, treniram i mi dobro. E, ali imaju ove žene sa sve ložena, kako zove oni Hrvat? Luka. E, nije bre, onaj... Jakob. E, ja mislim taj. Sve ih znam, druže, šta je fora? Zašto sam ja sad ovo rekao baš za tog Jakoba? Milanče ima jednu situaciju, šta se dešava, o tome pričao sad za vreme reklama, šta se dešava kad vi gledate, ne znam, eto, na primjer Survivor ili neki film ili seriju, da i komentarišete likove i ribe. Kako ti izgleda kuće Milančeta? Pre neki dan, Milančeta u kući. Pre neki dan gledamo film. Ja više ne znam ni koji je film. Eto, toliko te dovede do ludila da ne znaš ni šta si gledao. Prvo koji ćemo film, to ok, odluči se, ide scena i tu, naravno uvijek u filmu ima lepih ljudi, hvala Bogu, i tu neki baja, zgodan,
Ja čak i prvi nekad prokomentarišem, ovo vidiš mekera. Da, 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 lagano. I ona tu, jo, kakve šake, ona šake njihove. Šake, da. I to sve, i onda naravno, neka... Grudata, grudata, se da, da, da. Dalje se plaši da kaže, neka... ne, ne, pa, eto, evo. Okej, dojka. I onda ja gledam, čutim, jedem nešto, grickam, šta god. Ne gledam, fazom gledam kroz prozor. Da, da, osjetim energiju, što yes. kažu, magmu. Jeste. Da, da. Jel ti lepa ova devojka? Ja, ima du, pazi, ima du, u tom trenutku dublji glas od mene. Druže, da. Ne odgovaraj kao medved, kad te napadne, lezi, pravi se mrtav. Ne, samo, kao kad je scena sa roditeljima, kad je ono za odrasle scena, da. A ti gledaš i znojiš, e, to je prilike to. Pa ne, što? Kao, što lažeš, kao? Reci. Da, kao, pa reci, kao, i onda ti kažeš? I onda je kao, pa dobro, ono, lepa je, zgodna je. Pa da, ima velike grudi, što si onda sa mnom? A da, jeste. Da, pa ne, da, pa priznaj, ti kaži, dobro je, da. Pa da, dobro, zašto ti voliš s ovim velikim grudima, kao, vidi kakva je hurva i tako dalje. Da. Što, brate, si sa mnom ako voliš da se velike znači, grudima? Znači, Milanče, kao? Ti si sebi našo ravnu. Ja isto, velim. Okej, okay. Ajmo 011-308-7646 da čujemo ko nam je na vezi. Halo, ko je? E, halo. Ko je? Dragana iz Novog Sada. Šta radiš, Dragana iz Enesa, kako je? Nije, iz Enesa, iz Novog Sada, lepo je rekla. Dobro, Enes. Jes, izvini, ja znam svaki put. E, vidi ovako, ja ako kažem istinu, šta mislim da je završit u zatvoru? Dobro. Sad je zanimljivo, šta da? Tebe nervira kod žena ili šta muškarci nervira kod tebe? Htjela sam da se našla i sam ne znam kako ću kod da spati. Možda mog muža nervira to što ja ne moram da umim vaš valijer. Ej, jeste, to vam je baš loša osobina, majke da, mi. Da, užas. Da, ali što bi zatim zbog toga? Možda ne sme da pita, možda sam ja evropski nastrojena. Aha. Pa vidiš, tu je tako. A što, ne, pošto si rekla... Ja tako, kažem da treba da uđem u Evropu. Da, da, šta je poenta, šta je poenta? Ovo, pošto si rekla da si završila, da, ako kažeš da ćeš završiti u zatvoru, jesi ti ubila njegovu švalerku? Šta se desilo? Tukla sam je. Tukla si mu švalerku? Normalno. Majke ti! Čuj, da. Slušamo, šta je bilo? Ništa, samo sam je malo treba spitala. Čaj, polako, stani. Kako si prvo saznala da on ima švalerku? Vidim, ja sam ovan u horoskopu. Dobro, ajde sad nam objasni. To je nama muškarcima jako bitno. Da, šta je bilo? To ti je bilo ovako. Korona. U koracima to sve ide. Ja sam kopala, nešto našla, izašla u ulicu Vazete Lečog u jedan klub u Novom Sadu i u navatala me izbubala, došla kući i legla da spavam. Majke ti, i? Aha, ništa. A čekaj, jesi rekla... Onda posle opet kopala da je zakopam i to je... A čekaj, jesi rekla ovo te bijem zato što si s mojim mužem? Šta, ne znam. Ne, samo šta, došla u prebile. Ti došla to udarila bez reči samo. Pa najbolje napad iza leđa. A čekaj, šta si njemu rekla? Videla sam ti devojku, malo sam je tukla. E, ali znaš što je malo nezgodno? A možda ona voli s leđa. Znaš što je, i tvoj muž je napao sa leđa. Tvoj muž je bio tu. A on je bio tu kad si ga tukla. Normalno. Kad si je tukla. Pa te nam detalje daj bre, to ćemo da čujemo. Znači ti odeš u klub, njih dvoje su tamo, ti ih snimiš i prebiješ. Ne! Mi bili u klubu, ona ne išla, ja je navatala i stukla, ja sa kuće spavam. A, dobro, sad nam je sve jasno, hvala ti puno. Jasno, hvala ti. Ajmo na nešto drugo. Ja bih da mi idemo malo da odmorimo, nismo protivnici nasilja, ni u kom obliku, da ne, se razumemo. Ne, zapravo jesmo protivnici nasilja. A da, jesmo protivnici nasilja. Da reći nismo za nasilje. Nije nas voli tako da ga bio po klubu. Jeste, da. Nismo protivnici. Pa kao. Ajde još jednom pa da završamo ovaj krug. 011-308-7646. Ćao, ko je sa nama? Ćao, Nikola iz Beograda. Ćao, Nikola, šta te, jel imaš prvo, za početak, imaš devojku, ženu, švalerku, verenicu? Imam ženu i decu, ali volio bih da citiram mog dedu. Ajde, odlično, naravno. Moj dede uvijek priča, ako ti nešto nije jasno, pitaj ženu koja ima dva prezimena. A da, one su jako pametne, sve ove što imaju dva prezimena, one su ti, u sve se razumeju, da. To mi je ostalo od malena. Jeste, hvala ti. Jeste, hvala ti, hvala. Dede, viš kako, brate, svako od nas ima neki dedin savjet koji te prati ceo život. Jeste, pozdrav za moju majku Gordonu Jeremić Papu.
Sve su prepametne. Ej, ljudi, sedite se i vi. Svih stvari koje vas nerviraju kod žena, zbog čega se najčešće svađate, zbog čega vas onako u sekundi iznerviraju i onako vi planete, sve to delite sa nama 011-308-7646. Mi idemo na jako kratku pauzu i vraćamo se vrlo brzo. Antidepresiv. Sponzor. Mozart. Budi pobednik. Pape, dođi, dođi. Dođi, pape, dođi, kako dobar dečko, kako je, vidi Milanče kako pap dođe, brate. A Dino Merlin, 4 minuta govori se nidi, dođi, on ne, vidi ga pap zadeje, kažem, dođi, pokažem mu parče mesa i on odmah dođe, brate. Gde je parče mesa ostavio, gde je nagradica? E, pa do posle, čekaj. Sad ti dođem, da ti ne kažem. Eto, sad se pap iz nera ode u ćošak i čisti se sam. A svi znamo kako se čiste psi i mačke, okej. E, okej. Jel imate one more, to sad mi pada na pamet. Generalno, mi muškarci kad se skupimo imamo ekstremno bolesti smisla za humor. Baš, zato smo jednostavni. Da, i malo glupi, ali nije bitno. Ali, i malo bolesni. I tako, i onda prođe neka nečija devojka i ona gleda ko vidi ovaj idiot. Yes. I onda ih mi nerviramo što imamo taj kretinski smisla za humor. Znaš što ih nervira, izvini, pa šta? To oni nikad neće shvatiti. Ono kad se ti zagledaš negde, sedite na kauču, gde god. Da. I kao, šta ti je? Ti u fazonu ne znaš šta te pitalo. Ništa, stvarno ništa. Da, stvarno ništa. Jer mi kad kažemo ništa, to je ništa. Da. Ne, ti si ljut. Ništa. Ne, nisam. Pa šta da... Ništa, o čemu različiš? Ništa. Bra, bukvalno ništa. Ono, ali ne, majmunča ono u glavi. Ali fora je, samo ti kažem, žene su dosta kompleksije od nas. Mi su stvarno onako baš dosta prosti, toliko jedno se ne znamo prosti. I mi imamo tu sposobnost da sedimo i ne razmišljamo ni o čemu. Znaš, ja ako pitam papa o čemu razmišljam, kaže ništa, ja ću mu poverovati. Da. Ali nijedna žena mu neće poverovati. E, ali tu igraš, jer mi njim, i one kad kažu ništa, mi primimo se. Nikolo ništa, svi znamo da je nešto, brate. Da, ali kad si mlad? Dobro. Mislim, sećaš se. Ne sećam se, dobro. Mora sam ovo za malo. Ok, prozivam mojene su što je matur, dobro. Ali kad si mlad, ono, tinejdžer, srednja škola, kad ti kaže ništa, još nisi ušao u taj svet. Da. Ženskog mozga nikad nećemo ni ući, ali... Ne, NS... I kad ti kaže ništa, ti kao, kako si glup. To je to, ne veze, nauči vremenom. Ljudi, šta je to što sve nas muškarce nervira kod žena? Zbog čega vas onako instant iznera? Šta je to što vaša žena uradi? Koje su to njene osobine? Sve to delimo jedni s drugima. Danas ćemo onako da kukamo jedni drugima, onako muška ekipa i to je to. Prošle nedelje smo malo ogovarali žene, ogovarali muškarce, danas ćemo ogovarati žene, zovete na 011-308-7646, dakle to je broj telefona, ili ako hoćete na Viber, ako vam je lakše, 069-308-7646. Što vas nerviraju žene? Ne znam, ajde vidimo što vas nervira kod vaših žena. 011-308-7646. Halo, halo, ko je sa nama? Halo, ovde je jedna žena. Divno! Dobar dan. Kako se zovete? Dobar dan. Vesan Đorđević Radovanović, sa dva prezimena. Pa moja prezimenjakinja, Radovanović. Izvolite, šta muškarce nervira? Ovako, ja ih pustim da me lažu, da me mažu. Samo se smeškam. Ma nemoguće. I onda kad ne mogu više da im se smijem, ja uhvatim prvu krivinu. Uhvatim prvo momčence lepo i lepo se provedem i baš... I onda ih lepo okrenem pa im sve ispričam šta je bilo. Jasno. I oni mi oprste. Divno. E sad je stigla nekoliko poruka od muškaraca, kaže nervira me što žena, kod moje žene me nervira uvek što svaka priča se završi na njoj i ona okrene na svoju vodenicu. I mi smo pitali šta muškarcima smeta kod žena. Javila se Vesna i ispričala šta njoj smeta. Ne bi uopšte ništa ne smeta, kad uvatim krivinu, to mi je najbolje i onda im potiče. Vesna, ne razumete uporno, muškarcima šta smeta? To mora, šta muškarce nervira? Na svoju vodenicu. Može i šta žene nervira ko žena, i to je okej. Ne, znaš ono, gledaj majko, kako znaš. Šta kako? Ja sam inače kibarske magistrale za šofera, da me daš. Kako nisam čuo lepo, jer šta? Sa iberskim magistralom. Gledaj majko, kako znaš. Za šofera. Da. A ja se dala nekom drugom, otišla, prvo došla na ibersku magistralu, pa kad sam letala u Barevo.
A šta ste radili na Ibarskoj? Pa Sremčica, pa. Šta ste radili na Ibarskoj, ovako, otkud tamo? Pa provodila se u malu u mladosti. Jasno, dobro, potpuno jasno. Okay. Vesna, hvala, ovaj, nama je stvarno bilo zabavno da slušamo da je ovo bio pismeni srpsko, bilo bi ono promašena tema, nedovoljan jedan, ali vi ste nas zabavili, to je ono što je najbitnije. Šta je to? Naučili smo jednu pesmicu novu. Tako je, šta je to što speva na Ibarskoj magistrali? Zna, pa pap zna nego sam. Tako je, tako je. Šta je to što muškarcima sve smeta kod žena? 011-3087-646. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, žene izgleda rešile da muškarci ne mogu da dođu do telefona. Ko je sa nama? Ovdje je jedna Ivana. Zdravo, koje, da, je, kako mi je muž rekao, ja sam poslušna, ali uvek sve uradim po svom. Da, da, da. Da, sebe slušaš, to je najvažnije. Poslušna, da. E, ajde, šta muž kaže, šta ga najviše nervira kod tebe? Najviše nervira što ništa ne mogu da ostavim za sutra. Što sve mora sad, zašto mora da sačeka vikend, zašto mora da sačeka čarapa, ne može da ostane na podu, ne može sad... Odlična tema. E, sad si me čačnula, pošto ove probleme ja imam u kući. Vidi ovako, ja, na primjer, skinem legnem u dnevno i kao vrući mi na nogama, skinem čarape i ostavim ih, to je ono kao, ba ne mogu da stoje čarape u dnevnoj sobi. Dobro, sklonit ću ih, ali ne mogu sada. Lego sam, brate, gledam film, sklonit ću posle. Dobro, ja ću. Da. Zašto moraju da se sklone? Zašto vam smeta ako ostane čaša, ako ostanu čarape sat vremena, sami smo u kući, a man ženo, šta ti je? Izmerimo pritisak, Milanče, ja sam poludeo sam sad, majke mi. Fight. Ali ona crče od smeha, njoj je ovo zabavno. To bude i do sutra ujutru ili do preko sutra, a ono što ja moram da uradim u narednih 2-3 sata obuhvata i pranje tih istih čaša i sklanjanje tih istih čarapa. I ako se ne sklone sad u tom trenutku, to je ne skloniš ti ili u ovom slučaju moj muž, moram ja. Da li si ga pustila, da li si mu dala vremena da on to skloni? Jesam, i najčešće ja sklonim. Čim ti pričaš toliko, ja imam nešto utisak da si slagala. Šta bi on rekao da je sad na vezi? Da, šta mi je on rekao? Šta bi on rekao da je sad ovde sa nama i da priča? Pa ne, rekao bih ono što sam rekla na početku. Ja sam jako poslušna osoba i uvek sve uradim po svom. Jasno. Ja bi najčešće rekao, laži, sklonit ću, znajš da ću za manje od 5 minuta ja da sklonim. Jasno, jasno, jasno. Da će da pusti čoveka da ostavi čarape gde hoće. Neće, neće. E, ali onda on, njen muž sigurno funkcioniše kao ja. Hoćeš da skloniš, skloni, brate. Pa da. Ako tebi toliko smeta, meni ne smeta da ti skloni. I kao to je to. Hvala ti što si iskrena bila. Ćao. Hajde, čao, čao. Jesam ja možda zbog moje burne reakcije, ali ovo se kod mene kući dešava, pa dobio nervni slom na ovu temu. 011-3087-646. Halo, ko je? Halo. Halo, ko je sa nama? Dobar dan, Uroš iz Kraljeva. Uroše, šta radiš i što te nervira žena? Evo, vozim, u putu sam. Nervira me što ovo je pitanje za muškarce, a uporno žene zove. Vidiš, brate, samo one, ja znam, ima onaj mim na Instagramu, muž i žena kod psihoterapeuta, i psihoterapeut pita muškarca, kaže, da li vas nešto nervira kod vaše žene? A žena kod govara, ništa ga ne nervira. Ništa ga ne nervira. To je to, brate. 5 puta prekidam vezu za to što ajde, predomislim se. Ali kad god prekidam vezu, neka žena okrene. Yes. I onda, naravno, pokušam ponovo. Neka si, brate, reci mi, nema ništa drugo, samo to. Nema ništa, evo završavamo. Ne mislim, što te nervira, što te nervira. Što te nervira, samo te to nervira što se javljaju žene. Pa evo, nervira me što sad će, žena već je isplanirala vikend, tako da, evo, idem kući, stižem i čekam... šta je u planu. Čekaš, kako te organizovala za naredne dane. Dobre. Hvala ti, legenda. Hvala, hvala, ba to, hvala i srećno za vikend, ajde uživaj. Ajde, čao, čao. 011-3087-646 ćemo za trenutak samo da stavimo na pauzu, da vidimo, malo se pozabavimo nekim hitovima. Ćemo neki stariji hit malo da čuvamo, a? Pa to samo može. Ti možeš. Pa dobro, hit šta, je star, brate. Koliko je MS. Da, kako znači, se ovo 1735. Kako ide od Flamingos, ono, vodi, da padaju zvezde, kako zove ta pesma? Obala. Obala. Da, Slonovač. Nije, ovo je Obala. Fališ mi ti. Vodi me, da padaju. Nije. Ovo je to. Nije, nisam teo u pesmu, ali nema veze. Ajmo, Flamingosi. Nije mama rodila najuno. Kako je rekao to? Dale. Nije mama. A tu su bile.
Kako je, brate, ta originalna postava Hurricane, kako su oni mene bile, uf. Je li ima nešto što vas nervira kod Hurricane? Brate, šta da te nervira kod Hurricane? Pa recimo od ove jedan otac, recimo, knez. My lucky shoes. Da, da, da. E, dobro, ljudi, 25 do 6 je, još neki 10-15 minuta ova ekipa antidepresiva sa vama. Lazar nije tu, pa je Milanče uleteo da ga zameni. Hvala Milanče što si došao u ovom broju. Hvala vama. Jeste, za one koji nisu čuli, kad se Milanče uključio, rekli smo, on je, kako je postao poznat, društvenim mrežama, kada je osvanuo klip koga će to Milanče večeras da pita šta je to što vam smeta kod vaših žena, dragi momci. Tako je. Jeste. Jel sad imamo ukreće? Nemamo, ali ja sad ćemo da najavimo prvo broj. Da, 011-3087, izvinjam se, 646. Milanče, koliko ste u vezi sa Dajovikom? Pa nekih mjesec dana sad. E, što je kratko, da. E, vi ste već... Stigla već da te nervira. Kaj se ženiš? Da, stigla nešto da te nervira za mjesec dana. To je već u muvanju krenulo. Pa. Majke ti. Pa to krene odmah, nema tu... Odmah vidiš na čemu si. To je dobro, ustaj, to je dobra stvar. U startu, a? Od svih nedobrih stvari, to je dobro. Da, da, jasno, jasno. Da. Šta ljudi vas sve nervira kod žena? Koje su to situacije, koje osobine, rečenice, izreke, ponašanje ima vaša žena što vas onako u sekundi iznervira? 011-3087-646, Papet, imaš duži staž. Pa da, ja sam već 5-6 godina sa mojom dragom, 7 godina smo vereni. Bukvalo je to. Mene nervira, recimo, ona dupli standardi. Aha. Dupli standardi, recimo, ona je nešto rekla, pa ja bi otišla neko putovanje sa koleginicama nekim na 2-3 dana, ako tebi to ok, ako naravno i treba da ideš. Dobro. A ja sad se premišljam da idem u Amsterdam i plašim se da je kaš. Da, brate. Naš. Tako da taj dupli standard, jer znam kako će reagovati, ja ne sam da je kažem, a ja kad mi je rekla da ide na Kubu fazon, da? Ja sam u fazonu, dobro, treba da ideš. Da. Dupli standard. Ali evo, pap ide u Amsterdam, čisto da se javim. Da, da, tako da, gazi. Ivana, pap, ne smije ti kaže, rećemo ti mi, idemo u Amsterdam. Zalobnica. Imaš do ponedjeljka vremena da reaguješ jer tada kupuje karte. I da živiš. Tako je. Moram se javim na telefon sam. Ok, možete i da pišete na Viber, ako vam je lakše, 069-308-7646. Marko 1 kaže, mene nervira kod moje žene to što, dok se, ovo me jako izluđuje, to što dok sam na poslu, zove me na telefon i onda mi ona da mi pričamo. I onda me davi kao zmija žabu. I posle se naljuti kad ja kažem, e, ne mogu pričam, i kao to je to, pa da, pa ti za mene nikad nemaš vremena. Da. Ali vidi kako se Mara ogradio, kaže, prelep jedan veliki pozdrav za moju ženu Biljanu. O, to zna, zato što će biti zvocen. Znači, šamar je već pao. Tako je. Kaže Dragana jedna, nervira ih što svaki put ženu boli glava, to je živa istina. Jeste, ali nas kad boli glava, to je, aha, ja tebi više nisam privlačna. Tako je. Ja tebi više ne interesujem s kim si to bio, noško. Ne, boli me glavo, stvarno. Tako je. Snovi. Ljuta je ceo dan šta sam uradio, razmišljam. Sanjala je nešto, da. Pa šta je, i kaže ti na kraju, kad hoćeš da zaspiš, kad dođeš kući s posla. Jest. I kao, dobro, aj sad mi reci dok ne zaspim, varao si me u snu. Da, jest. Alo. Alo. I onda zaspi kao dete, a ja... Tako je. A ti nastavljaš da zamišljaš kako si je varao. A pazi, ja i sve kažem u sebi. U sebi joj sve kažem. Naravno, da. I šta ja u sebi sve kažem, to je čudo jedno. Kaže Zverka, alo bre, šta tu ima ikome da smeta? Ona odradi svoj, ajde kažemo, da ženski da deo posla. Da mu da jede. Da mu pivo, da mu daljinski. I kad me smori Đuvegija, ja sam otišla se vozim, a neka se on nervira sam sa sobom. I kaže, u odbrani ima nas koje ne boli glava. Jeste. Tako je, pa ako nemaš dečka muža, evo ovde na radiju imaš dosta da. Dobrodošli. Dosta ponuda, tako je, da. Dobri, tedi i hit, gde god hoćeš doći. 011-3087-646. Pape, šta još imam od primjera, šta je to što muškarcima najviše smeta kod žena? Evo, kaže, nervira me što moramo 3 sata da biramo šta ćemo da jedemo, i ona kaže, sve jedno joj je, a onda posle kaže, to mi se ne jede. Tako je, to je tako ono klasično, je. Kao, ajde jedemo nešto, dobro, ajde, šta hoćeš, pa sve jedno ti odluči, znaš, kao, ti odluči, ti si u vodonu, dobro, ćemo pastu neku. Neću pastu. Dobro ćemo picu neku. A juče smo jeli picu. Dobro ćeš neki burger, nešto. Ne mogu, jako mi je to sad. Dobro, šta hoćeš? Ne znam, sve jedno mi je pričao. Ono ti uzme tu pastu i taj burger i sve. Jeste. Evo ga Đole, jedan što kaže, stvar koja me nervira, apropo toga što je pap pomenuo za te duple, jer
aršine. Zamera mi kada sam ljubomoran, a ako nisam ljubomoran, onda joj se ne sviđa što nisam ljubomoran, kaže tebi nije stalo. Jeste, da. E sad, brate, aj ti sad izaberi. Ne možeš, budeš mnogo ljubomoran. Pa da, kao, treba da budeš ljubomor, ali umereno, ali trebaš i da mi daš slobodu, ali nemoj da mi daš mnogo slobode. I treba onako i da pričaš, ali treba i mene da pustiš, treba da... Man, saberi se! Šta da radim? Jeste. Evo još jedna poruka, kaže, Milo, nerviraš što imam društvene mreže, pa sam obrisao sve društvene mreže da ne bi slučajno pratio neku devojku. E, brate, jel da? Jesi vam se desilo da ste morali da pobrišete društvene mreže? Ne, ali onda se desi raskid. Ne, one su FBI, CIA, KGB, BIA, sve. Nama inače na Tediju, kad smo ne znam koju smo temu radili, pape, tada nam je, evo Milanče, da tebe uvedemo u priču i slušalce koji nas slušaju samo na hitu. Čovjek nam je dao idealno rešenje. Inače, on je ušao, on se bavio, on je istraživačko novinarstvo sproveo. Kako žene nas uhode preko Instagrama? Dakle, ona ti najčešće gleda broj pratioca. I sad, ti vidi, na primjer, ti imaš, ne znam, imaš 500 pratioca na Instagramu. Daće Bog. Da, i sad, ili to jest, izvini, ti pratiš 500 ljudi. A, dobro. E, i ona ti uđe sutrada na Instagram i vidi 501. Op, ajmo, traži koju novu ribu si. A veruj mi, koliko god riba da pratiš, sve ih je zapamtila. E, sad šta je brat rekao? Kaže, brate, znam ja šta radim. Ja kad dodam ribu, izbršem najboljeg ortaka. Najbolji ortak, koga boli uvo, kao će, kaže, ma tebra, briši me, koga briga. Ne, ljudi. I onda i dalje držiš tu cifru. Savršeno. E, kad smo kod teme ljubomora, da li ste spremni za malo onako stariji hit? Ajde. Ljudi, ali ovo je stvarno baš stariji, ja sećam, ja sam išao tipu srednju školu, ja mislim. Moby Dick. Moby Dick, a? Da. Šta znači Moby? Pa mobilan jeste, da. Moby Dick i pesma Ljubomoran. Hit FM radio i televizija. Slušajte i gledajte nas sve na jednom mestu. Izaberite jedan od naša dva televizijska MTS kanala, 190 ili 850, i uživajte u najvećim hitovima za celu Srbiju. E, Natša Bekvalac, njeni počeci, mali signali, kako je bila slatka tada. Duša, sad je preslatka, realno. Ovaj... A mlado je to za tebe. Dobro, nastavljamo dalje. Ljudi, mi smo pričali danas o tome koje su to sve stvari koje ženama, koje muškarcima smeta kod žena. Đole jedan poslao jednu poruku vrlo zanimljivu. Kaže, mene nervira kada šetam u gradom i onda ona snimi neki butik i kao, ajde da uđemo da kupim neke krpice, nemam šta da obučem. I ajde, mi uđemo i onda ona uđe, ispipa sve živo, izmaltretira one radnice da ih pokaže sve živo i na kraju kaže, a ništa, svratit ćemo malo kasnije. Koliko me to nervira? E, ali znaš šta je fora? Samo gledam. Da, ideš ovako sa njom i onda ona ili se čak i posveđa nešto radnicom, uopšte nije u pravu i tebi bude neprijatno jer stojiš. I onda se okrene ka tebi kao fazonu, hajde, podrži me. Da. E, neću. Ali pazi, onda ona teatralno izađe iz radnje i ti pogledaš onu ženu i kao, znaš, ono, pogledom je kao, izvini, ali ne smiješ da kažeš izvini. Jer ako je ona čula da se ti radnici izvinuo, druže, aha, pa ti si na njenoj strani, pa idi kod nje, pa što ideš sa mnom, idi kod nje. Isto tako, ako zadržiš slučajno vrata iz kulture, jer su te roditelji vas pitali kako treba, ono, vidiš, izlazi još neko i kao, ajde, zadržiš. I ta devojka, žena... Prođe, da. Kaže, hvala ti, kaže, nema na čemu. Ceo dan. Hvala. Nema na čemu. Znači, ne možda da si kutu, ne možda da stojiš. Što ne odiš kod nje da i otvoriš kući vrata. Da. Ali razumim, skroz Đoleta, imamo, ja prepoznajem takve ljude, prepoznamo se mi muškarci, znači one probavaju 3 sata, mi u radnji kao ništa, nemamo to. I onda se pogledamo samo onako... kao i ti kao. Da. Meni se jednom desilo, idem, da li je bila slava ili nešto, 8. mart, nemam pojma, i nosim od devojke mami cveće, gospodski. A, tašti. Tašti, izvinjavam se. I nosim onako buket neki cveće, ovde flaša pića, ovde ono, i lik ide, pešački prelaz, i lik mi ide i onako pogledno ono. Da. Isto nam je muha, brate. Ili si nešto zezno ili... Jeste. Ej, ljudi, ništa, eto, prošle nedelje smo sumirali šta je to što muškarci, što ženama smeta kod muškaraca, danas šta muškarcima smeta kod žena. Sljedeće nedelje ćemo neku onako miroljubivu temu, da se pomirimo. Nemamo sljedeće nedelje antidepresiju.
kako bre nemam. April. Da, okej. Ovaj eto, bio ovo za sve one koji ove godine upisuju osnovnu školu, bio je ovo pap sa humorom za vas. Ovaj prvi april u ponedeljak ja dočekam, tako da mislim da će nam i tema malo biti vezana za to. Da, videćemo sledeće nedelje. Tako je, ljudi, mi odosmo Milanče, hvala ti što si zamenio Lazu danas. Hvala vama. Ti bilo okej sa nama? Pa onak, šta znam. E, a to super. Nije mi ništa. Da, da, da. Još jednom da ponovimo za one koji ne znaju Milančeta, ukucajte na YouTube Breskica Gnezdo Orlovo, onaj debeli lik što lupo bubanj iza, to je naš Milanče! Tako je. Pape, to, to je šta, to. Lep vikend, 30 stepeni do ponedjeljka, i leto da, je bukvalno. Će biti, da, da. Ako možete, neko se razbolite da ne radite vikend. Da, to bi bilo super, to tako bi bilo je. Ostanite s Hit FM u nastavku, se očekuju samo hitovi, a mi se ponovo čujemo za 7 dana. Ćao! Ćao, ćao!